Ivan Šakota, star 24 godine. Likvidiran je 28. juna 1997. godine ispred jednog kafića u Martićevoj ulici u Zagrebu. Ivan je krenuo ka svojim kolima. U tom trenutku ubica je ispalio hitac i snajpera. Ivan je nosio pancir, ali je ubica očigledno znao to, jer je u snajperu bio dum-dum metak. Jedan hitac je bio dovoljan. Ivan je ostao na mestu mrtav. Ivan Šakota učestvovao je i u pucnjavi u opatijskom kafiću u kojoj su teško ranjeni pripadnik obezbeđenja i trojice gostiju. U toj gužvi učestvovao je i Damir Džeba Dado, koji je likvidiran 1999. godine. Kradivac automobila Ivan Mirko Krpelnik, zvani Krpa, star 24 godine, preminuo je na Ivanovim rukama. Ubio ga je Zdravko Šošić 4. februara 1997. godine nakon svađe oko novca od automobila. Ivan Šakota se po gradu hvalio da će on uskoro postati glavni gazda, ali je ubrzo likvidiran. Ivan je umro na rukama Šejtima Tačija, koji je tada izjavio: "Osvetit ću te." Posle rekao da zna ko je odgovoran za likvidaciju, ali nije stigao da se osveti. Likvidiran je 7 dana kasnije. Za Šakotino ubistvo optužen je bio Davor Zečević, ali je oslobođen zbog nedostatka dokaza. 10 godina kasnije ubice su stigle i Davora Zečevića. Smatra se da je to osveta za Šakotino ubistvo. Likvidacija Ivana Šakote nije rešena.